skup, donosim vam pozdrave iz Oplenca. Srbija moja, sećanje na 1999. Na krstu raspeta, stoglavo jali što ne ugodi, lome joj kičmu šljive i grozd prsta, seju smrad po njenoj njivi i vodi. Ruše nam crkve i pogane oltare, pale kuće i brane ćirilicu. Demokrate što bebe ubijaju, ni nalik Božjem obrazu ubiše mir pticu. Ovde se još rađaju ljuboliki i oproštaju skloni, pleme čudno koje ne razumeju. Ovde, mojoj Srbiji, voždova deca se i danas u inat smrti smeju. Ja bih iskoristila priliku da... Još jednom!